ali da vodim vremensku prognozu, tako bi počeo. Hoću da obučem kišno odelo, neću da obučem kišno odelo, ma obuci kišno odelo, ma malo prska samo. Dobro jutro narode, trenutno je 5:53, trenutna temperatura je 10 stepeni, relativna vlažnost vazduha ne znam koja je, ali da vodim vremensku prognozu, tako bi počeo. Šta se sve izdešavalo noćas. Prvo sam se mimilazio sa nekim koji voze vetrenjače kamionima, morao sam da stanem, da sačekam da oni prođu, da bi se mimo išli, jer je širok transport. Posle toga stanem da napravim pauzu i slučajno onako gledam nešto napred, nešto masno na plastikama. Odakle masno, šta masno, vamo tamo. Masan neka plastika mi se čuje od na crevu koja dolazi iz motora na hladnjak ulja curi. Sad, curi samo pod pritiskom, ja mislim, i mislim da curi baš na šelni. Mislim da je kao puklo onako crevo i onda pušta, nemam pojma. Bar meni tako deluje. Jer sam pre 5 minuta rastavio ceo motor napred. Vidjet ćete slike, pošto nisam snimao, nisam ništa. Da, ništa nisam mogao da uradim. Samo sam obrisao sve od ulja, sad je sve suvo, hoću da vidim za nekih 100-200 km. Stockholm 325 trenutno. Naravno, imao sam još jednu vožnju off-road, onako slučajno, nekih 35 km. I pokušao sam da snimim, ali naravno baterija na GoPro je bila shit, a nije mi se stajalo da menjam bateriju i sve ostalo. Kad sam prošao off-road i izašao na ovakav put, odnosno asfaltni put, samo ove kategorije puta, uhvatila me kiša, naravno, i onda je bilo, hoću da obučem kišno odelo, neću da obučem kišno odelo, ma obuci kišno odelo, ma malo prska samo, tako da na kraju nisam obukao kišno odelo. Imao sam onu fluorescentnu majicu kao preko mene, koja me je donekle zaštitila, da li je ovdje 60 ili 65, nisam vidio, slikaj. U principu ona se nakvasila, nije se nakvasila jakna. Pantalone su bile malo mokre, ali sam onda stao kad je počela jače da pada kiša. I naravno obukao kišno odelo. Ali džaba. Prestala je kiša odmah nakon toga što sam navukao odelo na mene. Da, nepisano pravilo. Drugo, da, taj Sundsvall. Kod tog Sundsvalla me uvek uhvati kiša. Prošle godine sam bio kolima, trebao sam tu da spavam u kampu.
Tolika je oluja bila da sam odlučio da ne otvaram šator, nego sam spavao u kolima na zadnjem sedištu. Tako da mi je taj Sundsvall ono, svaki put kad tu budem u okolini pada kiša, to je to. Tako da sam prošao Sundsvall, stao na pumpu, ja mislim da sam bio na pumpi 1 sat, sat i po, dok sam rastavio motor napred, sve moguće plastike, da vidim to crevo. Naravno došao do toga da ne mogu da zamenim jer nemam šelnu. Da imam šelnu, skinuo bi šelnu pa bih navukao, isekao bi crevo skalperom i navukao bi novu šelnu. Međutim, nemam šelnu, ali ću da vidim da nešto probam da sredim i da vidim generalno da li kaplji. Gledao sam nivo ulja je ok, ono kao da ne fali ništa. A prošao sam pa još malo 700 km. Tako da ništa, nastavljam dalje i to je to. Snimit ću po nešto danas. Preko noći nema ni svrhe da se nešto snima jer ništa se i ne vidi. Ali bit će videa od danas. Pozdrav! Samo jedna informacija, eto, odustao sam od Iron Bata ovaj put. Zbog vremena koje sam koristio za rasklapanje motora i traženje problema zašto curi ulje i gde curi ulje. Bukvalno mogu da vozim, ali da stignem knap, a tu ne želim da radim. Tako da ovog puta ništa od Iron Bata. Mislim, ja svejedno vozim tamo i prolazim tamo, tako da to je ok. Ali Iron Bat neki sledeći put, šta je, tu je. Glupo mi da snimam autoput, je 110, nema ništa zanimljivo, ništa nešto da se dešava i to. Tako da vidjet ću, snimit ću tamo pred Štokholm. Mislim da ima još 200-tinjak kilometara do Štokholma. Stockholm. I evo konačno stižem u kamp, još malo. Ja mislim da će ovo biti jedan vlog,